svim ljudi, ja sam Andrija i danas ću vam samo nešto. Još znači, ne smijem vam, znači, sada kao ova nedelja, sada ova nedelja koja sledi, tada počinjem da snimam. A sada hoću samo nešto vam pokazati. Evo ovdje imam jednu nešto igraju ovako. Našao sam village. Imam kuću, imam to. Imam krevet. Malo da vam pokažem ovdje. Imam to. Ajde malo, možemo malo da samo jedan klip za najavu kad će novi klipove. Čekaj. Šta to vidim da uradi? Sve to bio. Dalim se idem da kopam malo, da rudarim. Evo imam ovu neku kućicu od kamena, kao to sam počeo da kopam. Mi se bio isključio telefon. Ajde, to ću da iskopam, to sam ja pravio. Sad to treba pravim preko celere kao takav neki mostić. Moram da pomenem. Imam tamo, vidite, dosta zemlje baš. Ovo bi bilo nešto dobro da se sklonimo od kiše, pa da ovako ću... Mane. Tady sam level još uvijek. Ovo čim sam se stvario sam načelo. Ej, lajkujte, subscribe-ujte se na Crazy kanal i dalje, samo i dalje ću to svakom klipu da kažem. Ako nema subscribera, ja ne moram, meni to nije toliko. Meni je važno samo da se zabavim. Specijalera. Spavim se. Evo imam već to. Evo ga, sad. Ovako. Jeste vidjeli ovo? Da. Markovs. Ski. Imamo 18, samo. Ovo sve spredom da radi. Ne da imam nešto sporedno posle toga. Sad je ovo možda i sve, kako ne znam. Evo tu je neka moja kućica, tako. Ovo tamo kao je. Neki baš nije. Da. Dobro je. Moram neki stvari to odložiti. A meni je. Imam ga baš na to. Malo više.
Ovako ja sad i to nešto mi se Okej, mi smo sad ljudima. Izaći ćemo napolje, vidimo. Imam nešto pšenice. Je super što dodavali ovako u vilim selima. Ja mi mislim vilim selo. Tamo pa kao ljudi su pravi. Taman mi. Gledaj. Evo vidite. Ovaj se kop. Ovaj ovog što je. Gleda kako mu pšenice kako ne rašli. Želje su priče bez kraja, od jula do maja, bez ljubavnog para. Da, i postojit će Radojica Treperković kanal. Da. Taj dečko koji snima to, on mi je isto brat. I danas mu je rođendan. Pa, čestitajte. Dobro ljudi, mislim, samo što mam to da se popričamo.